Hoćemo da se javimo. Kaže, ćao. Ćao svima. Ćao, ćao. Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Dobrodošli u moj novi video. Danas sam rešila da vam snimim potrošene proizvode, zato što se nakupilo dosta toga, nisam ih baš dugo snimala i pravo da vam kažem, ne mogu da uvučem više stolicu, pošto mi stoje ispod stola dole u sobi mog, gde se šminkam, ne mogu da se primaknem stolu, ni da osušim kosu, ni da se našminkam, ništa da uradim, zato što ih ima mnogo i... Rešila sam danas da vam snimim potrošene proizvode, ne znam kada ćete gledati ovaj video, zato što čim završim sa snimanjem videa, nastavljam da snimam vlogmas i ovo će biti u sklopu vlogmasa, ali kao što sam rekla, ne znam kada ću da ga pustim, kada ćete ga gledati. Da bude i neki tematski video u okviru vlogmasa, što da ne. Htjela sam da vam pokažem šta sam ja to potrošila, odnosno šta smo mi potrošili u proteklom periodu. Nisam baš snimala dugo, iskreno da vam kažem, ne znam ni šta ima sve u ovim kesama. Dvije kese ogromne, jedna malo veća, jedna malo manja, ali su pune dupke. Ja bih počela odmah zato što ima dosta toga. Vi znate da ja volim o svakom proizvodu da kažem po reč. Počela bih odmah da vam pokazujem. Ima tu nešto i hrane. To ću da ostavim za kraj. Prvo što ću vam pokazati, to su ove farbe za kosu koje Anči je potrošila. Zapravo, prošli mjesec sam je farbala, radila je kombinaciju ove dve boje. Pošto ona ima dugu i gustu kosu i treba joj skoro tri farbe, kada farba čitavu kosu, koristila je kombinaciju ovih boja. A vidite, dve plave 902 i ovu jednu 812. Nije nešto bila zadovoljna sa bojom koja je ispala. Ovoga puta je uzela, vidjeli ste u holu, koju farbu, tako da trebalo bi, možda se čak i ofarbala pre nego što ste vi gledali ovaj video, zato što, kao što sam rekla, ne znam kada ću da ga pustim, kada ću ga objaviti. Kako god, možda ste vidjeli, možda nisam, još je nisam ofarbala, mislim da će biti zadovoljna. Čini mi se da je jednom koristila onu boju i da je se dopala, tako da se nadam da će i ovoga puta, nema mi onoga, polomilo se, nema veze, ovo je moj... omiljeni kuhinski sapun. Uvijek vam pričam o ovom sapunu. Viđate kako od mene i u potrošenim proizvodima i u DM holovima, tako da i naravno u budućnosti ćete ga viđati. Dok ne izmisle neki drugi da probam, kupovaću ovaj, pošto nisam primetila da neki drugi brend ima u ponudi ovako nešto. Odličan je, ukoliko ga niste probali, probajte ga obavezno. Imate moje preporuke. Da vidim da li imaju još neke maramice, ali dobro, svakako ću ja to vama pokazati kako budem do čega dolazila u ovoj kesi. Potrošila sam ove maramice za skidanje šminke, meni su bile odlične. Znate da sam kupila onaj peškirić od Ebelina, ja mislim, kao peškirić za skidanje šminke. Ovo sam potrošila odavno. Ja mislim, prošli mjesec pre nego što sam kupila taj peškirić i čekao ovdje da vam pokažem. Bila sam prezadovoljna s ovim maramicama. 20 komada je u pitanju. Ukoliko vam treba nešto za brzinsko skidanje šminke, nemate vremena da koristite one tufere, micelarne vode itd. Odlične su, probajte ukoliko niste, nisu mi izazivale nekakvu alergiju, nisam imala neželjenih reakcija, tako da kupit ću ih potom. Sljedeći potrošeni proizvod je Dove sapun za ruke, 250 ml je u pitanju. Ovaj sam sapun koristila dole u malom WC-u, jer samo nešto petljamo oko Ene, njoj stoji u malom WC-u dole prostirka, hrana, voda. I vrlo često odem u WC nešto da sklonim i operem ruke sa ovim sapunom, odličan je. Mnogo je bolji nego oni Balain i mnogo bolja formula. Trenutno, vidjeli ste u holu, kupila sam Balain ponovo. Ne znači da sam nezadovoljna Balainim, ali da mi se mnogo više sviđa i neguje ruke. Tako da imate sve moje preporuke kada je Dove sapun u pitanju. Sljedeći potrošeni proizvod je ovaj Balea sapun, med i mlijeko. Koristimo ga nekoliko dana, pre neki dan smo ga kupile u DM-u i mnogo je lepo miriše. Tako da imate preporuku, ukoliko volite ove čvrste sapunčiće, da probate. Ja ću spustiti u kesu dole da ne šuška.
zato što hoću da nastavim sa ovom hemijom. Nemoj. Hoću da nastavim sa ovom hemijom, ovdje mi je nešto od hrane, pa ću vam kasnije pokazati na kraju videa. Denk mitovo sirće za skidanje kamenca. Ovo sam kupila u DM-u. Denk mit sredstvo za čišćenje sa sirćetom. Šta bih mogla da vam kažem o ovom proizvodu? Ništa posebno. Ništa posebno, malo sam se i razočarala u ovaj proizvod, moram da vam priznam. Toliko je neprijatan miris, bar meni, da sam htjela se ugušim u WC-u. Kao običnim sirćetom da sam ribala kupatilo i 2-3 sata nakon toga nije moglo da se izluftira. Što se tiče skidanja kamenca, okej. Okay. Nikad ja ne zapustim to toliko da ne mogu ni sa čim da oribam, tako da mi je bio okej ovaj proizvod, jedino što me odbio miris i mislim da ga neću kupovati više. To je to što se tiče ovog proizvoda. Sljedeći potrošeni proizvod je Neven krema. Ko me prati zna da se kunem u Pantenol i Neven kremu, uvek imam ovu u kući. Koristimo je samo Anči i ja, pogotovo posle depilacije, žileta, kako god. Obožavam Neven kremu i sve moje preporuke, ukoliko niste probali, probajte. Ne morate ovu od Multiaktiva, imate bilo koju Neven kremu da kupite. Ja mislim da nećete pogrešiti. Konkretno ova nije bila baš najbolja opcija, ali smo je potrošili, bila nam je okej i to bi bilo to što se tiče Neven kreme. Samo sekunde, ja vidim Fructis Garnierov Fructis šampon SOS Repair. Anči ga je potrošila, ja sam možda jednom ili dva puta oprala kosu sa njim. Čini mi se da mi je rekao da je bio okej. Nije bila nezadovoljna, bio je okej, ali nije ga ponovo kupila, pretpostavljam da hoće možda kad ga poželi, nije ništa wow, ali ok, šampon možete da ga probate ukoliko niste. Sljedeći potrošeni proizvod je ovo Denk mitovo sredstvo za ribanje WC šolje. Ok, meni je bilo dobro, služilo. Previše je tečno, tako da sam ga brzo i potrošila, jedino mi to zamerka. Lepo miriše i lepo mi je služilo i bila sam zadovoljna, kao što sam rekla, ne kao sa domestosom, ali mi je bilo okej. I pogotovo što mi je negdje i prijao miris, nisam se gušila u kupatilu dok sam ga ribala, dok sam ga koristila. Denk mitovo osveživač tekstila 750 ml. Pokazivala sam vam ovo sredstvo dok sam ga trošila. Kao što vidite, potrošila sam ga, nema više ni kap ovog osveživača. Ovo nazvali su osveživač tekstila, a u stvari je kao neki neutralizator mirisa. Više neutrališe te neprijatne mirise, ali ne ostavlja miris za sobom. Meni je malo falio taj miris, jer uvijek kada nešto isprskate, pogotovo kada piše da je osveživač tekstila ili prostora, očekujete da nakon toga ostane neki lep miris za vama. Međutim, ovo nema miris, ja ga bar nisam osjetila, ali sam ga, kao što vidite, potrošila, pogotovo na zavesama i na ovoj ugonoj garnituri. Volim ujutru kada ustanem da otvorim sve širom da mi se luftira, naprskam ovo sredstvo i zaista upijete neprijatne mirise. Mi smo pušači i zna se osjeti ujutru, ne možete vi koliko god da luftirate taj miris, jednostavno ostane u kući. Tako da mi je služio za tu svrhu, a što se tiče nekog dodatnog mirisa, morala sam da koristim neke druge proizvode. Tako da ukoliko niste probali, možete, ova sredstva su pristupačna, tako da možete da probate, možda vam odgovara. Ili ima neko jednostavno ko ne voli mirise, kakav god da je miris u pitanju, jednostavno hoće samo da neutrališe neprijatne mirise, meni je falio taj dodatni miris. Ali dobro, svakako sam ga potrošila. Sljedeći potrošeni proizvod je ovaj Lenor Gold Ohrid, koji je prelep. Prelep, savršen. Obožavam ovaj miris, moram da se podsjetim. Trenutno koristim Ornel i prezadovoljna sam sa Ornelom.
Jao, prelepo, prelepo. Ornel je bolji od Lenora, odmah da vam kažem, ne mogu da izdržim, moram da vam kažem, bar meni. Miriše mi veš po nekoliko dana. Ja ne mogu da se setim kada mi je poslednji put veš mirisao kada otvorim ormar, posle nekoliko dana, recimo operem neke džempere ili trenerke ili posteljinu, evo posteljinu menjam jednom nedeljno, recimo, kada otvorim fioku gde mi stoji posteljina, toliko lep miris da ja vam ne mogu da opišem. Baš sam se iznenadila odnim Ornelom i hvala vam puno što ste mi ga preporučile, ali takođe obožavam i ovaj Lenor, ovo je jedan od mojih omiljenih mirisa kada je omekšivač veša u pitanju. Imate sve preporuke, pogotovo ukoliko volite Lenor, probajte ovaj zlatni. Što se tiče maramica, potrošila sam ove Denk Mitove, ovo su jedne od mojih omiljenih, obožavam sve Denk Mitove maramice, ali omiljene su mi one sa mirisom naranjih, nema uvek, i ove. Ovih ima, samo da vidim, 50 komada u pakovanju, odlične su, ne ostavljaju tragove, lepo brišu, lepo mirišu, sve preporuke. Sledeće maramice koje sam potrošila su ove, ena ostavi to, iz Lidla. Miris jabuke je u pitanju. Samo sekund da se podsjetim, pošto sam ja zaboravila, ne znam koliko ovdje ima komada, mislim da ima takođe, ne, ovdje je bilo 80, da, 80. 80 komada maramice iz Lidla sa mirisom jabuke nisu mi se dopale. Ja sam ih potrošila, ali mi se nisu dopale. Maramice koristim uglavnom za brisanje pločica. Od čišćenja do čišćenja. Ne toliko često i naravno ne brišem ja čitave pločice sa maramicama, nego kada mi je nešto islek ili ako uđemo kaljavi u kuću, pa unesemo neko blato, ne znam ni ja šta sve se tu nađe, pogotovo ispred ulaznih vrata, koristim maramice. Kao što sam rekla, između dva čišćenja. Nisam bila sa njima zadovoljna, ostavljali su mi tragove, jedino što su lepo mirisali, ništa drugo. Tako da ne mogu da vam preporučim baš da ih probate. Ukoliko vi imate drugačije mišljenje, pišite mi u komentarima. I također potrošila sam ove univerzalne presto maramice. Njih ima 120 komada. Ogromno je pakovanje, dugo su mi trajale. Okej su. Nisu kao Denk Mitove, ali okej. Što se tiče mene, kupit ću ih ponovo. Potrošila sam ovaj sapunčić, odnosno dva su u pakovanju od Brefa za WC šolje. Meni su super, uvek ih vrlo rado kupim. I da, ovo mi malo više. Zjajin gel za tuširanje, miris kakao buter. Da, ću malo više da pročitam o njemu, pretpostavljam da možete lepo da vidite. 500 ml je u pitanju, velika je ambalaža, samo sekund da ja vidim da li kremasti gel za tuširanje, dobro, kakao, maslac, da. Neću vam čitati sve šta piše na sastavu i ne vidim pravo da vam kažem dobro, zaboravila sam da ponesem onu moju lampu. Šta mogu da vam kažem o ovom proizvodu? Razočarala sam se, eto, ništa drugo, razočarala sam se. Prelep miris, toliko lep miris, pretpostavljam da svi negde volimo taj miris, kakao, puter, ja ga bar obožavam, vanila i ostalo. Obožavam te mirise, miris je savršen. Međutim, tokom tuširanja vi taj miris i ne osjećate toliko. Baš sam se razočarala. Jedva sam čekala, i Janči deli sa mnom mišljenje, jedva smo čekali da ga potrošimo, da se nađe u potrošenim proizvodima, nikada ga više neću kupiti. Ne znam kako je vaše mišljenje o Zjajinim proizvodima, pišite mi u komentarima. Ja sam sa nekima preoduševljena, a neki su me razočarali. Kao i onaj puding za telo, znate o kom proizvodu vam pričam, nikako da ga potrošimo, muka mi je kada hoću sa njim da se istuširam, ostalo je možda za 2-3 tuširanja, pa ću vam više o njemu pričati kada se nađe u potrošenim proizvodima. A što se tiče ovog proizvoda, nećemo ga više kupovati. Baš smo se razočarale. To je to što se tiče Zjajinog gela za tuširanje, jedan Feri. Šta da vam pričam o Feriju? Ovo je moj omiljeni deterđent za ručno pranje sudova. Feri je Feri. Potrošili smo jednu pastu
ovako paradontaks. Mislim da ima tu još jedna, dve, ali dobro, kada stignem do njih. Odlična je, ukoliko niste probali, probajte. Ja kupujem kad je koja na akciji i mi će ja samo koristim ovu pastu za zube, Anči menja. Omiljeni aceton za nokte, odličan je. Jedina moja mana što je malo pakovanje. Da postoji pakovanje od litar, ja bih ga kupila. Odličan je, ukoliko niste probali, probajte. Znate da ja volim crveni lak, ljubičasti, ali crveni pogotovo. Tako da meni znači da je aceton dobar, da ja brzo skinem lak sa noktiju, da ne moram da se mučim. Ovo mi bukvalno skine lak za 2 minuta. I manje. Tako da ukoliko ga niste probali, probajte. Kremica za ruke. Ajde prvo da vam pokažem ovu kremicu za ruke. Ovo je jedna od naših omiljenih krema za ruke sa glicerinom. Sa glicerinom i ekstratom kamilice. Gde kad naletim, ja je kupim. Ovu sam kupila, mislim, u jednoj lokalnoj parfumeriji ovde kod nas, preko puta moje zgrade, odnosno mame, preko puta maminog stana. Mislim da je negde bilo oko 60-70 dinara. Toliko je povoljna, toliko je dobra da ukoliko niste probali, probajte je obavezno, pogotovo sad u zimskom periodu. Odlična krema za ruke. Imam novu, evo mi je ovde na stolu, svi mackamo ruke sa njom, tako da imate sve moje preporuke kada je ova krema u pitanju. Ovo je Anči potrošila kremu od Afrodite za kosu. Mislim da je za kosu bila, da. Za kosu sa vitaminom E. Mislim da mi je rekla, ne mogu sad da se setim, da li je baš bila prezadovoljna ili joj je bila onako ok. Uglavnom, kako god, ne bi ona potrošila da je bila nezadovoljna, kupila bi drugu. Tako da probajte, ukoliko niste slobodno, čim je Anči bila zadovoljna, ona ima gustu, dugu kosu i neposlušnu, probajte ukoliko imate taj problem sa kosom, slobodno. Sljedeći potrošeni proizvod, da, naturela ulošci, uvek ih kupujem, ja sam oduševljena svojim ulošcima, koristim ih godinama i meni su najbolji, meni su se pokazali kao najbolji. Sljedeće, znači da podignem ovu kesu, morat ću da šuškam, ja se izvinjavam, samo sekund, da sklonim ovo odavde, dole, da primaknem ovu kesu. Ovde je jedna prazna kesa od Fairy kapsula za mašinsko pranje sudova. Sad ću da vidim, mislim da ih je bilo 60, samo sekund, da, 66. 66 komada. Dosta vas mi je preporučilo da probam ove kapsule za mašinsko pranje sudova i ja sam ih kupila i probala. Prezadovoljna sam stvarno. Ostalo mi je možda još i jedna. I kupila sam, jedva čekam da probam one Denk mitove. Videli ste u holu. Tako da odlične su, neke od vas možda nisu probale, probajte, stvarno su odlične, ukoliko ste probale, pišite mi u komentarima vaša mišljenja. Ja sam kupila ovo u Maxiju, mislim da je bilo na akciji. Mislim da je bilo na akciji, nije bilo ni, možda, ajde da ne lupim sad, ali mislim da je bilo oko 700-800 dinara. Ali ne držite me za reč, ne znam tačno koliko su bile. Sunđeri za sudove, ok, omiljeni su mi oni iz DM-a, ali šta da se radi kad zafale, moram da kupim na koje naletim. Ova jedna vatica, trošim vatu kao luda, pravo da vam kažem, zaboravim nekad i da ubacim ovaj celofan šta je u potrošene proizvode, svako drugo, nekad i svako večer skidam lak sa noktiju, znate onda koliko toga trošim. Da vidim da li ima još nešto, ima naravno. Ovde je, da, neka ovo ću malo kasnije. Šampun od Wash & Go-a za suvo pranje kose. Nisam nešto zadovoljna sa ovim proizvodom. Ostavlja beli trag, što meni smeta. Dosta proizvoda vam je potrebno da bi dobili taj moment čiste kose za koji on služi, za koji je namenu. I brzo spadne, brzo ga kosa upije, recimo 2-3 sata vam traje ta čista kosa koju
za koju je on zaslužen. Dok recimo batist naprskate i bukvalno do pranja, možete i ako prespavate slučajno sa njim na glavi, sutradan vam takođe izgleda kosa čisto. Naravno, ne treba spavati sa ovim preparatima i naravno ne treba ih koristiti svakodnevno, samo u hitnim slučajevima. Ja uvek to napominjem i uvek ću napominjati. Treba ga imati u kući, svaka žena ovo mora da ima u kući, za ne daj Bože, za svaki slučaj, ali treba ga izbjegavati. Ukoliko imamo vremena da operemo kosu, uvek naravno oprati kosu nego koristiti ovaj proizvod, ali kao što sam rekla, desi se nekad jednostavno situacija kada morate da izletite iz kuće, a niste stigli da se isfenirate. Tako da je spas u zadnji čas, ali ne može da se meri sa batist šamponom za suvo pranje kose. Bar meni, ukoliko ne delite mišljenje sa mnom i ukoliko mislite drugačije, vi pišite u komentarima. Baš bih voljela da čujem vaše mišljenje. Ja sam probala par puta, čini mi se, Balain šampon za suvo pranje. Probala sam Sajos, ne mogu da se setim, međutim, uvek sam se vratila Batistu i Batist je Batist meni. Pogotovo ne za brinete. Dok sam bila plava, koristila sam za plavuše, sada kupujem one za brinete i sa njim sam prezadovoljna. Proizvod koji i nismo potrošile, ostalo ga je pola i nećemo ga ni potrošiti, stoji sigurno, pa sigurno pola godine u tuš kabini i počeo je da mi smeta. Počeo je da mi smeta, ne mogu više da ga gledam, zato što nije po meni ni za šta. Ovo je regenerator za kosu, balzam za kosu, za svileni sjaj 300 ml. Ja sam se razočarala u ovaj proizvod, eto toliko da ne mogu ni da ga koristim. Koristila sam ga par puta, videla sam kod nekih devojaka da koriste balzame za kosu kada briju noge. Međutim, ne koristim ga za to, zato koristim neke druge preparate. Ne mogu više da mi skuplja prašinu, da mi smeta u tuš kabini. Anči također deli sa mnom mišljenje. Ukoliko mislite drugačije, imate drugačije mišljenje, pišite mi u komentarima, baš da čujem. Mi smo ga potrošile možda pola. Da, pola. Ide u kantu zato što ga ne koristimo. Kao što sam rekla, nekoliko meseci stoji, nikoga nije pipnuo. Tako da ide u kantu i samo sekund da ja ovde, da, ovo je sve ostalo, sve mi je, da vidim samo, da, imam jedne, da, imam ove Baleine ampulice, Balea hidratantni koncentrat za lice, 7 kapsula. Pretpostavljam da je većina vas probala, meni su bile odlične, onako svilenkasti sjaj na koži, taj osjećaj na dlanovima i na licu kada nanesete ovu ampulicu je nestvaran. Ja ne znam da li one nešto urade, nisam primetila neku razliku, sem da su mi ishidrirale kožu, moram da priznam. Stavljala sam ih uveče nekad umesto kreme. Nije mi trebala dodatno ni krema, ni serum pred spavanje, dovoljno mi je bila jedna ova ampulica. I kao što sam rekla, nisam primetila da su one nešto učinile, neku magiju. Međutim, sam taj osjećaj kada ih nanesete na lice i taj osjećaj na dlanovima je nestvaran. Probajte ukoliko niste probali, ovo je veoma pristupačno, tako da možete da probajte ovaj proizvod, imate sve moje preporuke. Da, ovdje je ostalo nešto od hrane što sam ja skupljala u kuhinji nekoliko nedelja unazad, ali vrlo, vrlo malo, par proizvoda moram jednostavno da vam ih pokažem. Ja na ovom kanalu često vidite mene kako kuvam, kako izmišljam neke recepte, nisu to ne znam kakvi recepti, ali ja uvijek volim nešto da dodam ili da oduzmem, znate me već ko me prati, tako da sam rešila da u potrošene proizvode od sada ubacujem, pa ću ili na početku ili na kraju videa da ubacujem ove prazne ambalaže nekih namirnica koje mi često kupujemo, koristimo i sa kojima smo ili prezadovoljni ili nezadovoljni. Pa eto da vam ih pokažem. Prvi proizvod koji bih vam pokazala je ovaj pire krompir iz Lidla. Ljudi, ukoliko niste probali, a pretpostavljam da većina jeste, ali ja moram da ga pokažem, probajte ga, molim vas.
odličan je. Nema šanse da vaši ukućani provale da niste spremili domaći pire krompir. Odličan je. Pogotovo kada dodate malo maslaca ili čega već, ja nekad kajmak dodam ili malo sira. Šta god, probajte ga, odličan je. Unutra ima, mislim, ima 4 kesice, ne, 3 puta 110 grama. Recimo, za nas troje je dovoljna jedna kesica. Dovoljna jedna kesica, ukoliko imam neku dobru salatu, parče mesa, dovoljna nam je jedna kesica. Tako da, i nije puno skupo, probajte ukoliko niste, ukoliko jeste, pišite mi u komentarima da li se vama sviđa ovaj pire krompir iz Lidla. Sljedeće što sam htjela, ovo čuvam, ja ne znam da li možete da se setite kad sam ja ovo kupila, mislim da je bio početak novembra, ne mogu da se setim, kupili smo ih u DM-u, ja i Anči, kad smo bile. Toliko sam se oduševila da ne mogu da vam opišem. Skoro nisam nešto lepše probala. Tako da, ukoliko volite, ovo su pločice, proteinske multi-seed pločice, susam i kurkuma. Ukoliko volite ovakve proizvode da grickate, probajte, nećete se pokajati. To baš probajte, pa mi pišite vaše utiske u komentarima. Kada ih probate, meni su savršene. Tako da sam morala da sačuvam kuticu. Sve sam sama pojela, Anči, ja samo pola probam. Tako, sljedeći proizvod, odnosno dva, ja sam sačuvala oba, zato što mi se jedno dopada, drugo ne, a oba su mlinci. Znate koliko sam luda, ko me prati, zna koliko sam luda za mlincima u posljednje vreme. Pogotovo kada je musaka u pitanju. Pa sam sačuvala ove mlince iz Lidla koji su savršeni i imate sve moje preporuke. Odlični su, mnogo nam se dopadaju i morala sam da sačuvam ovakvu praznu ambalažu da vam pokažem. 250 grama je u pitanju i prelepi su. Dok o ovim mlincima iz Maxija nemam baš neko lepo mišljenje, ne dopadaju mi se uopšte i kupim ih samo kada mora. Kada nemam vremena da odem do Lidla, a hitno mi trebaju mlinci, tu sam blizu Maxija pa ih kupim. Izbjegavam da ih kupujem u posljednje vreme, kao što sam rekla, samo ako ne stignem ili ne nađem ove u Lidlu, ali skoro ih uvek ima. Ovih također ima 250 grama, ali ne mogu da priđu ovima iz Lidla. Tako da, ukoliko planirate da probate mlince, probajte ove iz Lidla. Nećete se pokajati, a opet moram da kažem, ukoliko ne delite sa mnom mišljenje i dopadaju vam se ovi iz Maxija, pišite mi u komentarima. To je to što se tiče mlinaca. Da, ovo kad smo ovo pojele, ja sam sačuvala čips, odnosno da, čips, samo sekund, od Pirinča. Da se setim, ne znam gde smo, možda smo, da li je ovo u DM-u kupljeno. Mislim da je u DM-u kupljen ovaj čips. Odličan je, morala sam da ga sačuvam, da vam pokažem. Nemojte me držati za reč Maxi, DM, nebitno, uglavnom. Ako naletite na ovaj proizvod, probajte ga, ali obavezno da bude sa nekim ukusom. Konkretno meni se sviđa najviše ovaj sa ukusom pice. Onaj klasik mi se ne dopada, ali ovaj sa ukusom pice odličan i mi smo ga jeli za doručak umjesto hleba. Tako da ukoliko vodite računa o ishrani, volite da probate ovako nešto neobično ili vam treba neka zamena za hleb, odlično, probajte. I da, morala sam da sačuvam, da vam pokažem ovo ulje. Ovo sam kupila u Maxiju, maslinovo ulje 200 ml sa devičansko maslinovo ulje sa čilijem. Ukoliko volite ljuto, probajte ga obavezno, zato što je savršeno. Ja sam par puta pokušavala ranije da napravim sama ljuto maslinovo ulje, tako što uvek gajim neke ljute papričice leti u saksicama na terasi. I onda ih osušim i pokušavala sam onako da ih sameljem pa da ih dodam. Međutim, nije to to. Nije to to. Ovo je nešto posebno, prelepo. Kupit ću ga ponovo, zaboravila sam sad pre neki dan kad sam išla u Maxi da ga kupim, ali ću ga kupiti sigurno ponovo, probajte ukoliko niste i ukoliko volite ljuto.
Jedina mana što je samo 200 ml, mi smo ga zaista brzo potrošili, stoji tu u kesi odavno, zato što i Miće i ja volimo mnogo ljuto da jedemo i baš smo ga brzo potrošili. Ako znate da negdje ima litarsko, javite mi da znam da odem da ga kupim. I morala sam da sačuvam da vam pokažem, često vam pominjem i stalno vidite u mojim holovima, ovaj preliv sa renom. Ukoliko niste probali, a volite ren, probajte ljudi, ovo je savršeno. Ja ga jedem u sve i morala sam da sačuvam da vam pokažem, 300 grama je pakovanje, mislim da ima i manje. Veće nema, da ima veće, ja bih ga kupila sigurno. Probajte, kupite manju kesicu ukoliko ima. Nisam obraćala pažnju, zato što ga mnogo volimo i ja uvek gledam ovu veću kesicu da uzmem. Ukoliko volite ren, probajte ovaj preliv sa renom, savršen je. Pogotovo sad idu nam praznici, svi ćemo praviti one salatice sa, ne znam, makaronama, sa ovim, sa onim. Recimo, samo one šarene makarone da kupite, skuvate i pomešate sa, kada se ohlade sa ovim prelivom, pa je dovoljno. Probajte ukoliko niste. Bilo šta još da dodate ili ništa, savršeno. Tako da sam i to sačuvala da vam pokažem. I ostao mi je da još jedan proizvod, to su ove, odnosno ova bombonjera. Nju sam dobila od moje Sanje. Mislim da je za Slavu. Za Slavu mi je Sanja kupila i morala sam da sačuvam da vam pokažem, zato što sam se oduševila sa ovim bombonama, odnosno punjenim čokoladicama ili kako već da ih nazovem. Ove su, samo sekund da vidimo, proizvod sličan čokoladnom dezertu, punjen mentom. Dobro, čokoladnim kremom, preliv crnom čokoladom, 300 grama je u pitanju. Ukoliko volite mento, a pretpostavljam da ima i drugih ukusa, probajte, savršene su. A pritom su i prelepe, onako da vam stoje u nekoj lepoj čini na stolu. Nama su stajale, imamo možda još 2-3, tu ja sam dodala, naravno, druge morala sam da kupim. Šta god spustim na sto, to se pojede. Ne znam kako kod vas, ali mi uveč uz televizor, barem ja, volim da se zasladim, tako da pojedem jednu, dve čokoladice, pogotovo kad su mi na dohvat ruke ili bomboni ili šta god stavim na sto, kao što sam rekla, pojede se. To je to što se tiče potrošenih proizvoda, mislim da sam vam sve pokazala, jesam. Nadam se da ste uživali. Jesam, da, gledam ovdje kesu, spustila sam u njove maramice što sam vam pokazivala. Pokazala sam sve iz jedne i iz druge kese. Dobro, bila sam brza, moram da priznam, odlično, neće dugo trajati video. I to je to što se tiče videa, nadam se da ste uživali, da vam se dopao video. Ljubim vas i volim sve, hvala vam na predivnim komentarima i na podršci, zaista mi puno znači. Ljubim vas i volim sve i vidimo se sutra.